Pozdrav drage moje žene, dobrodošle u moj novi video. Ovaj video će da bude, malo ćemo da časkamo, da pričamo, da se družimo. Ja sam trenutno oprala kosu, istuširala se. Sad sam zbrala nešto da vam pokaže. Da donesem, moram sad otiđem po to u kupaonicu pa ću se vratiti. Uglavnom, prvo za početak, želim da si skuhate nešto hladno. Ja sam ovdje stavila onu maču što sam pokazala u prošlom videu sa kokosom, mlijeko, par kocki leda i dodala sam kuglu sladoleda. Ne znam kakvo je, baš ću sada isprobam odmah da vidim. U stvari neću da isprobaj. Zaboravila sam jer sam donijela ovdje ovu, donijela sam ovaj proizvod da isprobamo skupa jer sam vam obećala ovo kao za izbjeljivanje zubi. Pa ćemo eto sada vidimo. Ja sam zube trenutno oprala. Pa ćemo sad da to testiramo. Uglavnom ja sam donesem ove svoje proizvode da vam pokažem što sam danas koristila za kosu. Sad ću da vam pokažem mrvu. Pogledajte ljudi. E kak je to lopo. Ovo što ima na očima, ovo je dobio bilaga promaja. Šaško mali. Voli da sjedi na prozoru i naravno od promaje ima sada suzu, onda krmelji su vatili. Vidite ga. U roznom, kao curica. Andečkić, je li srce naše? Joj. Ajde, neću te više. Eto, malo sam vam pokazala i mrvicu. Ono naranđasto smo mu oprali, stavili smo mu ovo rozno. Jer nije nikakad bila druga boja u njegove veličini, pošto je, ja mislim, M, da. M, imalo je u plavo, ali je bilo L, a to mu je preveliko. Ovo mi je baš taman. Ništa, da vam pokažem što sam ja to koristila danas za kosu. Prvo ću vam pokazati ovaj šampon. Ovaj šampon sam kupila u DM-u. Ne znam koliko vidite, a vidite. Marka je Mondaj. Tako se zove. Piše da je smoothie antifreeze šampon sa shea butterom. I 350 ml, 100% reciklirana flaša. Što se tiče ovog šampona, to što kaže, to i radi. Jest antifreeze. Znači, nije onaj šampon koji ti zagladi kosu, već je ostavio onako malo krutu. Ne znam kako da vam to opišem. Jako malo je dovoljno. Jako, jako je gust. Sad ću da vam pokažem. Moram sad donesem maramicu. Pogledajte. Baš je gust. Evo vidite. Znači, nije klasičan kao oni ostali. Jedina zamjerka, to je skroz neka ovako bezvezna zamjerka, nije ništa puno, ali znam da dosta žena voli kada kupi neki proizvod da bude praktičan. Jedino što treba puno puta onako pumpicu jer ide jako teže, nekako jako malo ide ovako, izlazi. Mora se baš neko 5-6 puta da se pritisne, ali je jako malo količinski dovoljno. Evo, ovo je savršenstvo, ljudi moji. Ovo sam ja dobila od svoje pratiteljke Samre. Pozdrav, Samra, za tebe. Ovo koristim od kada je mama došla i od kada sam dobila. Odlična, odlična stvar. Prvo, jako lijepo mi opere kosu. Nekako mi baš onako skine sve sa tjemena i to mi se jako sviđa. I kosa mi se manje masti. Sad ne znam zašto. To možda ja dobro kosu ne istrljam. Ali ovo je savršeno, znači, eto, uopće ne čupa, moja kosa je baš duga, ali je odlično. Evo, sve preporuke. Znači, nebitna je marka, ne znam koja, neka Ovank. Uglavnom, ja mislim da je to svaki proizvod isti što se toga tiče. Ovo je gumenirano i ne bode vam glavu, da se ne plašite. Baš je onako lijepo, kao da kažem, relaksirajuće. Eto, sve preporuke za ovaj proizvod. Ako neko ima od vas, neka mi napiše, baš me zanima. Regenerator sam koristila, ova Judith Williams, ovo je neka austrijska blogerica. Što se tiče ovog balzama, ima 300 ml, ne znam cijenu, ja ću vam za ovaj svaki proizvod ovdje ostaviti cijenu, samo da imate uviđaj, da znate koliko šta košta. Naravno, od ovih stvari nešto je kupito na akciji, kao evo ovaj proizvod. Što se tiče ovog regeneratora, ovo ja bih rekla da je krema, a ne regenerator, jer je jako, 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 sad ću vam pokažem. Pogledajte. Baš je kao krema. Ja sam ga koristila. Ovo mi je već drugi put da ga koristim. Jako, jako je
baš onako kao krema. Ali ne mogu reći da mi se ne sviđa, a ne mogu reći da je nešto sada wow, da je dobar. Nako između sam, ne znam još, dok ga ne potrošim ili dok još par puta operem kosu da vidim. Uglavnom, nije da omekša kosu, ni da je nahrani. Sad ne znam, pošto koristim ovaj, naravno ovo malo, tako rekla sam da kosa bude malo hrapavija onako, ne suvlja, već hrapavija. Pa možda je rad ovog proizvoda tako. Neki da probam neki možda drugi šampun sa ovim, možda bi bilo dobro. Ali ovako, lili, iskreno. S ovim sam se danas istuširala. Ovo je od Ritualsa Secura. Ovo je Rich Milk i Cherry Blossom Shower Oil. Znači Shower Oil. Znači ovo je ulje za kupanje, za tuširanje. Sad ću vam pokazat. Evo, pogledajte, baš je ulje. Ali sa vodom, u doticaju sa vodom, postane kremasto. Ali naravno nemam sad vode, ruka mi je totalka suva. Suha to jest. Ali je savršeno, iskreno. Evo, pogledaj, malo se vidi. I toliko lijepo koža miri, upije koža, bude tako mekana, nahranjena, posle vam ne treba ništa. I nije masto, znači nikako, jer ja ne volim masne proizvode. Količinski je dovoljno jako malo, znači na vlažnu kožu ovako istrljate, ma fenomenalno ljudi moji, stvarno. Eto, sve preporuke. I zadnja stvar, ovo već koristim par večeri, ovo je Fenty Skin. Šta je ovo? Piše Remover Cleanser, znači za čišćenje lica od Fenty Beauty, ovaj ljubičast njezin. On se ovako otvara, ljudi moji, sad ću vam pokazat. I vidite kako izlazi gusto. Evo, ovoliko proizvoda u doticaju sa vodom, gusta, jaka, kremasta neka smjesa, neka pjena, ajmo tako reći. Ne mogu da opišem, iskreno, nisam ovakav proizvod, još naišla na ovakav proizvod i nešto ovako probala. Sad ću ovako malo da ga rastrljam po ruci, samo da vidite. Jer pošto mi nije vlažna ruka, sad ću malo da je navlažim, da utrljam, da vidite. Evo, pogledajte. Naravno, na kameri se to puno i ne vidi, iskreno. Ali kada dođe još doticaju sa vodom, ma, ljudi moji, to bude taka pjena. I to neka čvrsta pjena, nije ona obična, ona mala. Na licu je jako prijatno. I što me je najviše oduševilo kod ovog proizvoda, nikako ne pecka oči. Jer ja kad sam se šminkala, ta sam skidala maskaru onim uljem, onim buterom za skidanje šminke. I onda sam ovim oprala. Miris je onako lijep, nije neki onako agresivan i jak, ali je neki jako lijep miris. Eto, to je to što se tiče ovih proizvoda što sam koristila. Želim da vam još pokažem, kasnije ćemo da isprobamo zajedno ovu fruktisovu od Aloe Vere kremu. Eto, da vidimo baš kakva je ova. Četku sam već koristila, ovu iz Rossmana, i jako je dobra, zadovoljna sam s njome. Bolja mi je malkice od one, iako mislim da ova manje da nekako ostane mi kose na ovoj četki nego na ono. Eto, pošto ima sad ovo ovako, pa ne znam sad, ne mogu da kažem, ali mislim da na onoj mi više ostane kose. Iako ova gušća, trebalo bi na ovoj više da ostane nego na onoj. Ali eto. Sad ćemo da isprobamo ovo dok sam tude. Evo ovako izgleda. Znači ovo je za izbjeljivanje zubi. Dobiju se tri šprice. Ja ću odmah jednu da uznem. Evo ovako. I uzet ću ovo. Znači gdje trebam da je nanesem. Ja sam zube oprala. Evo vidite koja je nijansa. Nadam se da se vidi. Ostavit ću vam ovdje negdje za sliku. Onako, ja nemam što se tiče problema s tim zubima. Ja nije opće niti izbjeljujem, niti koristim nešto za izbjeljivanje. Znači, prirodno su takvi kakvi jesu. Ja ću sad ovo da nanesem. Ne znam koliko iskreno toga treba. Ja nemam blage veze. Ja ću to po svojim. Pa šta bude, bude.
Naravno, ovo kada nesem neću moći pričati, ali nema veze, vi ćete mene skontati. Evo mene nazad, držala sam možda neki 10 minuta, ne mogu da pričam, nekako mi je nelagodno, evo. Kao što vidite, ne znam, ja ne vidim nikakvu veliku razliku. Iskreno, naravno, trasa koristi 15 dana, ali nekako ja to, brzo mi to nekako dosadi. I onda ja to, šta se bi se rekao, batalim. Ono, meni to nekako brzo dosadi. Treba sad to da se bude ustrajan i da se koristi ti 15 dana. Ali eto, ne vlak vezi. Ne znam, neću se krveljiti. Mama da vam pokaže mačka. Mrvki! Obrisala mu je krmelje. Ok, dobro, na ovoj skali ovo je previše, kako se kaže, onako bijelo. Ne može ništa, ja mislim, zube izbijeliti. Ja kad sam bila kod zubara, i sad bil, znači, doktorica zubarka, kako se, ja sam nju pitala za zube i to za izbjeljivanje, ona je rekla da izbijeli, ali da to nije baš dobro za zube. I kako se zove ovo, i pitala sam još da li se zubi mogu izbijeliti. Ona je rekla ovako pasti, to rekla da to ništa ne može zube da se izbijeli. Jer ako su ti prirodno takvi zubi bijelji, oni su bijelji. Znači nikakve paste, nikakvi oni crni pigment ono, oni ugljen, onaj aktivni, tak te neke stvari, znači ne može. Naravno mogu one, ona jake one što se koristu, ne znam sad kako se to zove, ti što koristu, ali opet ni to nije toliko dobro za zube. Bitno je da su zdravi sad, jesu bijelji, jesu žući, to je skroz nebitno kako se zove, ne moramo svi biti s onim porculanskim zubima. Jer dosta, kako kažem, stavlja te, kako se kaže, navlaki, to na svoje zdrave zube, ali to jedan put kad se stavi, to je gotovo, znači nije baš dobro. Dok imamo zube svoje, treba da ih čuvamo, a ne sad da idemo stavljati bez veze te porculanske ili ne znam nija nešto, da budu bijeli ko zid ovaj. Eto, malo sam i na tu temu. Htjela sam da kažem, odgovorit ću na neka pitanja koje sam danas dobila na prethodnom videu. Nisam dobila puno pitanja, mislim 3 ili 4, nisam sigurna, ali to ću sad na to da odgovorim. Eto, pošto vas ima puno i novi, svaki dan mi sve više i više. Pa evo da kažem nešto više o sebi, da se predstavim za vas nove koji ste tek došli na moj YouTube kanal. Moje ime je Marijana, imam 24 godine, dolazim iz Bosne i Hercegovine, iz mjesta Domaljevac, to je Bosanska Posavina, jedno malo mjesto, blizu Orašja, možda neko zna, možda neko ne zna, ne znam. Znači mi smo na granici sa Hrvatskom, sa Županjom, znači dijeli nas samo Sava i odmah je tude Hrvatska preko, eto. Trenutno živim u Njemačkoj već duže vrijeme. Nezaposlena sam, nemam posao, imam, nekad sebi nađem mini job, a pretežito kada nađem mini job uvijek tražim da je na ključ, na večer, tražim čišćenje, nekako jako da otiđem na to čišćenje, ja se tude opustim i volim to, znači, mogu ja raditi u trgovini za kasom i slagati police, neđu u lageru i to, ali ne, ja više volim nako sama i da čistim, nekako to me opušta. Uglavnom to se radi 2 sata na večer ili ujutro, ja uvijek tražim na večer na ključ, znači ja dobijem ključ i otiđem, znači od ponedjeljka do petka očistim taj objekat i svaki mjesec imam 520 eura. Eto, idem u školu, znači idem online, pohađam školu za web developer, to je znači IT smjer. Ne bi sad nešto više o tome pričala jer to je baš velika tema. Uglavnom, ako vas nešto zanima, uvijek možete izguglati o tome. Eto, za vas sve koji ste novi, ako vas nešto je zanimalo, takve neke stvari o meni. Jer ja uvijek dobijem neke pitanje, takvo, a ja uvijek i kažem... Uvijek napišem u komentaru odgovor, sada ne snimam u svakom videu, ali ponekad ću da ubacim to, eto, za vas nove, da čujete neku stvar, eto, o meni. Da, i još da nešto kažem, zaboravila sam totalka. Uglavnom, udata sam, znači u braku sam,
O tome ne bi ništa iskreno da pričam, to bi zadržala za sebe, kako se zove, kako se kaže, onako privatno, jer ja ne spominjem njenom videu svog supruga, on ne želi da bude dio ovoga, znači, kako da kažem, da pričam o tome, ne znam kako da vam kažem. Nema ništa protiv ovoga. On mene podržaje u ovomu, u ovom, što se toga tiče, ali on ne želi da bude dio toga. Eto, samo to sam htjela da vam kažem. Jer sigurno će vas neki će i pitati, a neki već znaju koji su od početka sa mnom tudi, jer to sam već podijelila sa vama. Da nastavim. Uglavnom, sa mnom živi moje dvije sestre i mama i trenutno sad je došao i mačak. Mama je kako kada, nekad otiđe dole, neka se vrati i tako, ona je ko poštar putnik. I još jedna sestra, ona je baš onako vole da se vozila autobusom. Čoveče, više nego djeca u školi, oni školskim buse. Šalim se. Ok, što sam još htjela da vam kažem? Da, tata, imam tatu, znači da neko ne misli da je tata mrtav, pošto ga ovdje nema, nije mrtav, on je u Bosni. Pošto njega ne zanima Njemačka, on ni ga to zanima, on ima svoje svinje, ima svoj traktor, ima svoje njive i on voli da bude, kako se kaže, pa da bude kod kuće i da se bavi tim oretanju, freza, vrši, sije, ne znam ni ja više šta radi. I drži svinje, drži puno, jako puno svinja. Znači krmače, prasce i tako to, onda to prodaje, kolje i tako dalje. Eto, pravi kobasice i te mesne proizvode. Eto, znači mama nekad je ovdje, nekad ide dole, kako kada. Eto, i na to sam odgovorila isto. Šta bi još vam mogla da vam kažem o sebi? Ne znam, eto, ne znam. Ne znam što bi više da vam sad kažem. Uglavnom, možda ima nešto u ovih pitanja, pa ću vam kazati usput. Pa da krenemo. Ništa, ja ću vas sada pozdravim, koje ste me pitale. Nadam se da vam to neće smetat. Šta ću vas i pozdraviti i kazat ko mi je postavio kakvo pitanje. E ovako, da. Prvo pitanje sam dobila od Milene Uranović. Pozla Milena za tebe. Hvala puno na pitanju. Pitala me je... Da ispričam neku svoju anegdotu iz života, bilo bi zanimljivo. Pa evo, sad ću ja vama da ispričam. Imam ljudi moji, kad bi ja sela da pričam s vama, ja bi to pričala dan i noć. Pošto ja i sestra smo razlika u 2 godine. A znate, 3 onako curice, kako to može da bude katastrofalno. Da, i to sam zaboravila reći. Ajoj, moram sapit da se vratim. Da, imam i brata. Brat je stariji od nas 10 godina. Uglavnom, ja i sestre smo razlika od 2 godine. I mi smo takve cirkuse pravili da je to strašno. Ali što je to najgore? Naš djed je bio šašav. Pokojni mu vječni, moram tako da kažem. Ali šta je tu? Ja, ako me nema dlake na jeziku što se toga tiče. I pozitivna sam, volim se šaliti se. On je bio čovjek onako malo u glavu. Tom čovjeku je smetalo, ljudi moji, znači kad prođeš biciklom i ako kamenčić, ono ostana linija, to je gotovo, odmah ide, skače, galami, ma katastrofa, ne znam što bi vam rekla. I s njim i s nama to je bio haos, znači živi, to je čovjeku sve smetalo, on kamenicom te gađa, znači. Uglavnom, mama i tata su moji radili u Sloveniji i mi smo ostale same kod kuće. I naravno, mi kad smo kod kuće, naravno da pravimo nerviš, šta ćemo praviti, jer djeca ko djeca. Nismo mi bili mali da se ne lažemo, išli smo u osnovnu školu, ja sam ta završavala, ja mislim, a ne znam, to je dugo trajalo, uglavnom nas je tad i brat čuvao, onda kad se brat oženio, ne znam, to je bilo možda 7. razred ja sam bila. Ili 6. ne znam, stvarno, sada ne lažem, uglavnom ima puno, puno, jako dosta godina je prošlo. Ja sad odužim vama to, ali uglavnom da ne znam sad šta da vam, koju priču da vam ispričam, ja imam toga dosta. Imam jednu priču, ne znam sad sestra da želi da se to priča, pošto ona je ošla tamo kod brata, i neću sad da je nek pita. Ispričat ću vam kako smo ja i sestra zapalile liko. Ja ne znam, to sino ne zna svako šta znači liko, to je starinska riječ, uglavnom to je ono od šibe, šiba kad se kuva i onda kad se guli, ostane to liko. Ja ne znam da li ja to uopće mogu naći da vama tu bacim neđe sliku da vidite šta je to. Ja mislim da toga nema čak na Google, eto. A vi koji
Ako vam se neko bavio tim, tom šibom i tim, sigurno vi znate. Uglavnom, to je bio kazan. I sada iza toga kazana je bilo to veliko liko. Uglavnom, to tata uvijek pokupi u traktor, u prikolicu i odveze. Ali on to nije odvezo. Ali mi smo se sjetile neke ideje da bi mi mogli to zapaliti. I uglavnom, mi smo bile tad manje. Ja ne znam koliko smo imali godina. E, iskreno, nemam blageze. Uglavnom, bili smo male. Pa koliko smo imali godina, mama? Možda 5-6 godina. Uglavnom tako, eto, 5-6 godina. A ja sam bila onaj, ove sestre su bile sestre instrumentalke, a ja sam bila ona glavni doktor. I mi smo uzeli svijeću, idemo mi to tamo i samo vićem sestra, mamo mi to prvo malo žigniti, šta će tome biti? Ljudi moji, mi smo to zapalili. To je uvatilo apsolutno sve, znači to je najštagalje, to sve, znači to je gorilo, digao se plamen do neba, šta bi se reklo, znači kako to gori, jer to je suvo. A šta najjače, mi nosimo to, gasimo, a mama uzela šibu i sve nas udara. Znate, sve ono šta je isto šiba, ono, znači to ujeda, sve po nogama, jedna kova pope šiba, pa druga, pa mrši to ugasit, onda smo crevetom, naravno tu je i tata ovo, ono, joj, ljudi moji, katastrofa što smo radile. Sad ću vam još nešto ispričat. To isto bilo davno. Ja sam bila osnovna škola. Pa ne znam, sad koliko sam imala godina. Pa ajmo reći sedmi, tako razred šesti. Jer najviše te ludosti su se događale tih godina. Jer poslije nekako sazrijevaš i više nema toliko ti neki ludosti. I ja sam imala jednu prijateljicu. Ona je Ruskinja. Zvala se Olga. I mi smo se jako puno družili, ja sam spavala i kod nje, ona je spavala i kod mene. I tad su bili ti popularni, onako one video, one kasete i to, ti godina, to ima baš puno godina. Možda sam bila i šesti razred, ne znam. Znam, sam bila mala, mislim da sam bila šesti razred. Da, tamo smo prešli od učiteljice kod ti učitelja. I uglavnom, bili su popularni te videokasete, znači ta videoteka, igralo su videoteki, ono, gledali se kompjuteri, igrali igrice i svašta nešto. I horori. Moj brat nekad podigne taj horor i onda on to gleda. A naravno gledali smo i mi, jer isto, gdje svi tu idu i mali muje. I uglavnom, tata je bio neku televiziju nabavio, bila je ogromna, baš ona debela, neka velika, ko plazma, ali debela. Imala je, ljudi moji, kila, mi smo to prenašali u oni kolica, oni tački, ja ne svi mogu nositi koliko je teška. I išli smo mi u videoteku, ja i ta moja školska, Olga, i sad ću mi digniti sebi neki horor da mi to na večer gledamo. Jer nema to, svi smo u školi gledali horore, jer to je tad bilo baš onako popularno. I moj komšija, jedan, znači iz domajca odakle sam ja, on je bio u videoteki i on je nama rekao nama preporučio, on mi djeca, on stariji od nas, moram 10-15 godina, nemam blage veze, možda i budalesam, uglavnom baš je star kao moj brat. I on je nama preporučio horor, ja ne znam kako se on zove, nemam blage veze, a mi smo i prije toga išli u videoteku, dizale to, dignemo. Jedan dan košta marka, ako pregledaš jedan dan vratiš jedna marka, ako stoji 5 dana onda je 5 maraka i sve tako je bilo. I on je nama preporučio taj horor, ja ne znam kak je sad to bilo horor, uglavnom bio je onako strašan, nije baš bio onako lijep, mislim da se nešto radilo nekim strašilima, od one, ono, šili su neke maske, ostavit ćemo ovdje negdje, ja mislim tu sliku ako nađem toga horora, mislim da su se zvali vješala. I mi smo tad dobili strah od te one isto mašine, one za šivanje, od dječje. To kad čujemo, zgrozimo se, valjak no malo pa se isplašili svašta, nešto ne smiješ, onda ići poslije ni pišat, ne do Bogu peske WC otići, joj, to je znači infrakt. Kad idemo gore, to idemo punom parom, pićimo gore. Ali uvijek nas neko mora otpratiti, jer mi to sve gledamo, onda spavamo u palitnim svjetlima. Ma katastrofa. Još moj djed, on je volio šunjat na večer, on se digne, onda šunje, onda nas isplaši i onda smo još luđi. Ali da se ja sad vratim na priču. I podigli mi taj horor, ke mi sretne, dobila mi horor. I dovučemo mi tu nekako televiziju debelu s tim kolicima, utovarimo mi nju na krevet i sjeli mi. Skuvala je nama mama kavu. I mi smo to počeli gledati, ali to je, ljudi moji, bilo kasno, joj, to je bilo... Joj, ja ne znam koliko je to bilo sati, bile i moje sestre.
ćemo piti kavu, kapućinu, nešto je tako bilo, ne mogu se sasjetiti. A tata je bio na poslu, on je bio zaštitar u srednjoj školi. Znači, čuvao je to objekat da se gradio taj fakultet u Orašu. I sjeli mi da gledamo, bilo je to kasno, ljudi moji, ja mislim da je bilo oko pola noći, nije bilo žive duše. Mi smo to pogledali, prvo smo se isplašili, ali prošlo je to nas, jer mi smo već navikli na to, nismo se mi toliko toga ni bojali. I sad treba opratiti tu moju prijateljicu, školsku Olgu, kući. A ona ti živi tam negdje kod crkve i sad ima taj puteljak mračni, nema uopće ništa, ni svjetla, apsolutno ničega. I tu neka napusti ta kuća. I tu se kao pričalo da je ta kuća ukleta, ali nebitno, nemam blage veze. I sad treba kroz to proći, joj, ano, dite ko dite. Ali nema mama ništa, ne znam da li se ona i nudila, ićemo mi na bicikala. Jedna sestra neće, ali će ova druga sa mnom sestra. Ajde, krenili mi. Ma nismo mi ljudi moji zaišli, znači iza okuke. A to, mi smo bili uplašiti, još onako mali, ovo ono. A imamo jednog tu komši, on se zove Kigen. Jo, ljudi moji, on je kona iz horora. Onako masna kosa, onako čupa, mršav. Propoje dosta je alkoholičar i nekako, nije onako kao čovjek, kako da kažem, već je dosta i radi u šumi i tako svega, znači težak život i on je baš onako strašan. I kako smo išli za te okuke? Moja, on je bio pijan, naravno, imao je sikeru jer išao iz šume, pošto to je šta je radio, nemam blage veze, on ide tako i radi za tu dnevnicu i naravno bio je pijan i on je direkt udario u moju sestru. Ali to kod nas mi misli napada nas, horor. On je tio nama, nas da pomogne, da se mi digne. Ma kak, i mi smo vrištali, čovjek se usro. Izvinjavam se na to, čovjek se usro pobjegao od nas. Moja sestra je bacila biciklo i još pa kući vrišti. Biće se, došla. Ona, mama nju šamara, tamo ne more da progovori. Kad idem ja, javit će, mama na šamara. Mi ne moram progovoriti, ubi ona Boga u nama. I još galam, ova druga sestra glasi. Još ova druga sestra glasi, nema njeznog bicikla. Mi je ostavili bicikla od straote. I što ćemo sad, mi, mama se uplašila, kaže jebo vas. Idem ja po čaču, sad ćete dobiti patina. Kao mi krive, ali bog ništa, mi djeca ovo ono, i mi se zastrašili. Nekako je prijateljica je ošla, ona je pukla gas, joj ljudi moji, ona se digla kočep, ne moreš je stići, ostavio na nas. A čovjek je nama tio taj pomoć, ali nije mogao nam prići jer smo mi glasili, znači, uplašio se šta će. A pored nas ima komši, on je policajac. I mene mama vratila po to biciklo, rekao toliko kud je baš mene poslala i ja se isto uplašila. A sve znači i dalje dere u čošku nju mama šamara, ona svi će ne more progovorit. I vratim se ja po biciklo, ja glasim, ja učem po onome putu. Ide policajac i ono, na večer ide s onim autom i viče o meni što je bilo komšika što se desilo. A neko napali nas iz horora. Došao on policajac kod mame i viče što je bilo jer su djeca u redu koji je na po. A mi vićemo na iz horora, nije to iz horora, već je to taj čovjek. Ali mi smo mislili da je to nas napao taj iz horora. Znači, ljudi moji, to je bio šo. Dobili smo batna mater, nas išamarala, istapala nas, a mi ne moramo progovoriti što je bilo. Joj, na kraju mama je tu televiziju odnila, ma više nismo ošli u tu videoteku, dok se nismo smirili. Eto, ispričala sam vas, nadam se da sam vas nasmijala. Eto, pošto mi kad smo djeca, naravno to je sve smiješno, ima toga još i ovo, mi smo svašta radili kad smo bili mali i ovo je stvarno, nismo ništa preli neke velike, ali svašta smo radili. Eto, hvala ti na pitanju, nadam se da sam vas malo zabavila i nasmijala, pa idemo dalje. Drugo pitanje sam dobila o Snježane Pandur. Pozdrav Snježana Pandur za tebe. Ona me je pitala... Kaže, imam pitanje, kako je vašem mužu živjeti sa toliko žena, jer ja živim sa suprugom i njegovom braćom, a dođu i unuci. ovako, što se tiče toga, moj muž, on nije ovdje sa nama, on je tamo u svojoj sobi, on je za svojim tud radi, tude, nikad on ne izlazi iz te sobe, rijetko kad da iziđe, on je uvijek tu, tamo.
Uglavnom, on tamo jede i radi svoj posao, tako da samo dođu u njeni boravak da pomazi mačka i ako mu treba šta iz frižidera, sebi oče napise i to je to. Ne znam što bi vam sada rekla što se tiče toga. Nemamo ti, kako da kažem, on je tamo, mi smo vamo i to je to što se toga tiče. Ali ovako slažemo se lijepo, da se ne slažemo lijepo, onda ne bi mogli svi da budemo. Uglavnom, bio je i od mog muža ovdje brat. On kad je bio, to je onda tek bio cirko, znači. On njega sad nema, već ga nema, ja mislim, 2 godine, možda čak i više. I nekako baš nam fali, znači s njim se baš i smijemo, eto. Ne znam, valjda će nekad opet da dođe u posjetu. Uglavnom, dobro nam je što se toga tiče. Ne znam šta bi ti odgovorila na to iskreno. Slažemo se super, stvarno, što se toga tiče. Eto. Nije jedini muškarac u kući. Sad je i mrva došao u kući. Ali on je sad nosi rozni body. I evo ga ovdje, šta radi tu? Liže se, malo se čopka. Liže se. Čopka se. Eto, imamo 2 muškarca u kući. Ok, idemo dalje. Eto, odgovorila sam ti, nemam na to nikako nešto puno da kažem. Uglavnom, to je to. Onda sljedeće pitanje koje sam dobila, dobila sam od svoje drage Jelene. Pozdrav Jelena za tebe. Jelena me je pitala, sa koliko godina sam došla u Njemačku, koje ti je omiljeno jelo ili, i da li planiraš ići negdje na odmor? Puno pozdrava za tebe. Puno pozdrava za tebe, Jelena. Pa da krenim. U Njemačku sam došla sa 17 godina. Sa 17 godina. Došla sam sa 17 godina, ali sam napunila 18 godina odmah u 2. mjesecu. Jer sam ja došla odmah iza nove godine. I to sam došla bila kod brata. Tada sam i bila kod njega. Koje mi je omiljeno jelo? Koje mi je omiljeno jelo? Joj, ne znam stvarno. Sestra zafrkaj. Uglavnom, ne znam koje mi je omiljeno jelo što se toga tiče. Ja nisam izbrljiva što se tiče jela. A sad, koje mi je omiljeno? To trebam dobro da razmislim. Koje mi je omiljeno? Omiljeno jelo što bi mogla jest uvijek. I tako mi to fali. To su ćevapi. Ali naši, znači, oni bosanski ćevapi. Znači, to mi je nešto najomiljenije. Iako idemo u Bosnu, ja ništa apsolutno ne da, mene ne zanima ono što ima, ono što nema kod nas, oni kremova i to, me to ništa ne zanima, mene samo ćevapi. Ja idem, znači ako sam dole tjedan dana, svaki dan, ručak večera, ručak večera, ručak večera, samo ćevapi. Eto, ćevapi mi je nešto najbolje, bolje mi od bureka i od toga svega, ćevapi i rolovani, eto, ali ćevapi zakon, znači evo, ćevapi, što se tiče, ja sam izabrala ćevape, a sad ovo stalo je na vama. Eto, i vi mi pišete koje je vaše omiljeno jelo. Naravno, volim ja tudi sarmu i to, ali ćevapi su ćevapi. Eto, iskreno. Da li planiram ići negdje za odmor? Ne znam. Ne znam. Što se tiče toga odmora i toga, ja to ništa ne planiram, iskreno. Upam, ako nam se ide za negdje, mi idemo. Znači, nemam ono da kažemo, 15.7. idemo za Bosnu, onda idemo za ovo, idemo u Hrvatsku, ne. Znači, kad nam se ono dadne, sjedneš u auto i ideš, iskreno što se tiče toga. Jer uvijek možeš ovako rezervisat hotele i to, tako da to nikad nije problem što se toga tiče. Ne znam gdje ću ići, ne znam šta ću, uglavnom ja ću javit, naravno, kada budem išla, znaćete. Ja ništa ne planiram, jer ja kad planiram, od toga nema ništa, iskreno, tako više puta bude. Kako Bog da ne, tako će da bude. Eto, iskreno. I to je to što se tiče ovih pitanja. Samo sam dobila tako malo. A ba sam htjela da pričam sa vama. Eto. Drage žene, niste me ništa pitale. Eto. Da vam još nešto kažem. Ja kada sam radila kod brata, kada sam bila kod brata, ja sam čistila kuće privatno. Znači, imala sam par žena, imala sam par švabica, imala sam jednu baku i djeda, isto odlični ljudi, i čistila sam kod njihovog sina gore na katu, on je bio tada u Americi. Joj, ljudi moji, što su ti ljudi bili dobri, ja vam ne mogu opisat. Ja kad dođem, to su djed i bakica, oni su nešto u medicini bili, ne znam sad točno šta, ne znam, ali znam, vila sam, on ima one vizit svoje karte. Uglavnom, ja ne znam da li taj djed imao 50 kila,
ali ima puno godina. Puno, baš ima puno godina. Ja kad dođem, djed sve raznese, znači, apsolutno sve. Ja kad dođem, on srola one u hodniku tepihe, u dnevnom boravku, skloni stolice, prepremi mi kovu, prepremi vodu, prepremi sredstva, apsolutno sve prepremi. Ali što je tude još zanimljivije, oni su toliko čisti ljudi da kod njih kad dođeš, ja ne znam što da radim ta dva sata. Ili da se sakrim, da sjednem, ili da idem po tome čistom, ili da ne znam što bi da radim. Nema apsolutno ništa, ljudi sve očiste. Toliko su bili čisti i baš su složni bili taj baka i taj djed, kako da kažem, baka i deka. I... I mene baš ima. Ja sam i tada bila, znači veća, nisam odmah bila tada smršavila. Jok, taj djed ne da da ja nosim usisivač, kaže on je muško, on to nosi, to je tako kod njija. Ja gledam, meni žao noga djeda, teži na usisivač, ona je mile od toga djeda. No, djed ga pići nosi ga. On baku služi, on joj donosi, on sa njom kuva. On guli s njome krompir, za štednjakom kuvaju supu. Ja to kad vidim nekako, kad kažem, oni žive nekako, kako da kažem, švabe, ja bih rekla da oni baš vole svoje žene i da poštuju svoje žene. Nije, na primjer, kao kod nas. Kod nas je, na primjer, ponizno da, kako da kažem, da čovjek, na primjer, da kuha, da čisti, da pere stvari, da kiti stvari i to. Ali kod nje oni sve skupa rade. Evo, na primjer, isto moj djed. On je baki sve radio. Ona sjene gospođa, upali TV, ona gleda misu, nju ne zanima suđe i to ništa. On to njoj odradi dok ona gleda misu. On kosi travu, ona sjedi i onako mu kablo, kako se zove, onako mu poružde, ona viče, ona je bolesna, ona ima problema sa srcem, ona ovo, ona naživla djeda već 6-7 godina. Znači, od kada je djed umro, ona još živi, ništa njoj nije, ona je kod cura, još se pomladila, koristi kreme za lice, bolja je neka... žena od 60 godina, iskreno, a sve o njoj je loše. Eto, i on je nju stvarno služio i sve to, samo što nije gotovio. A ovo, apsolutno sve. Ona se djula do vini, on ide, ajde ti Marijane tamo zaljevat 10 km i vuć pletarice sa Tomića Simora. Eto, uglavnom i to. Onda sam radila, bila kod jedne švabice, ona je bila učiteljica u školi, isto mi je bilo okej. Okay. Radila sam isto kod nje još švabice, ona je bila Linda. I ona je uvijek, ona je imala kuću blizu NKD-a i DM-a. I sad ja svaki puta kad iđem raditi, odmah dobijem pare. Ali ja kad dobijem pare, ja odmah idem u NKD, u DM i tu uvijek ostavim platu. Šta se toga tiče, tu satnicu. I... Ta sam ja bila tek, no, došla u Njemačku, ne znam ja Njemački, nemam blage veze, ne znam nijenu riječ, samo znam reći halo i to je to. I ne, nein, danke i to je to. I ja sam tu još imala one marke u glavi, to meni ostalo u glavi, te marke i ništa, ja samo o tim markama sam mislila. I radio je neki bio tude momak sa kasom, nako lijep je bio momak. I ja sam tu često dolazila, on je meni zapamtio ovo ono. Jer ja uvijek naiđem, ali nisam uvijek išla sama, uvijek išla i s Najasanom. Već ja kad sam se zaposlila, onda sam išla sama. Ali naravno još nisam znala tako, nisam znala opće Njemački, jako malo skroz. I ja sam nešto kupila za kasom, ja sam imala 20 eura. I znam ja na kasi da je, to je bilo na kasi, a bilo je, ne znam sa koliko je bilo, možda 25 eura, tak nešto. Uglavnom falilo mi je novca. Ali ja sam mislila, ja sam to prebrojala u marke, bilo je 24 marke, ja, 24 to jest eura, i ja ono imam 20 eura, ma rekao, na što je to, idem ja na kasu. Imala sam još, ali to je meni tako bilo ostalo u glavi, jer kad cijeli život samo marke, i dođeš negdje i onako odmah se sve prevrne. I na kasi meni fali para. Ja to nisam skontala, nisam gledala u ono koliko to košta. Rekao on cifru. Ja znam sad oni ono guraju ti onaj kada se zove račun. I ja, znaš, viće on meni toliko, ja rekao, najn, viće on meni doh, najn, ja njemu se vićem. I sad čovjek, moma gleda u mene, znaš, ja ništa ne kontam njega. Viće on, znaš, meni pokazuje, ma rekao, najn, ja njemu vićem, neću račun, šta više imaš ispitiva, ja kažem da neću. I tu sam i on viće doh, ja vićem najn, on viće doh, ja vićem najn. I sad ne, ljudi gledaju, a meni, rekao, no, ja zapio za račun i rekao, ja njemu ćem, ja, daj ga vamo. Već on meni, naš, sve mi pokazuje na onaj ekran i to viće. Joj, što nisam skontala što on hoće.
Iskontam ja, fali para. Joj, reko Marijana, šta se ti osramo, ti za mene petero ljudi, stoli 5 minuta, a mi sam natezali, najndoh. Ja od toga dana, u taj den više nisam ušla osramote, kako je mene bilo sramota. Mislim, ni se tebi niko smio, nije to ništa, jer to je bilo davno, kontaš i nekako... Jezda mi je bilo neprijatno, jer ružno je to kad dođeš viš tako. Poslije sam se toliko smijala i rekla, e, koja sam ja kokoš, šta, kako sam se osramotila. Još rekao, šta mi napeo za taj račun, daj ga, rekao, onda idem kući već jedan puta. Ano, falilo mi par. I platim, ja to iziđem i više nisam ušla. Kad ga vidim, samo se zakrene, osramote. Eto, to je to. Ne znam više što vam pričala, već pričam sa vama 35 minuta. Još video je trajao u početku, bit će sve na 40 minuta. Ne želim više da vas maram. Ne znam kako će video proći, da li će vam se video svidit, neće, ne znam, eto, vidjet ćemo uglavnom. Ako vam se sviđa, ostavite mi jedan like podrške da znam. Eto, preplatite se na moju YouTube kanal, ja sam počela da pripremam nešto već za darivanje. Ovdje su mi neki proizvodi već stigli, malo ću vam sam da vam pokažem, treba još neki da stignu. Ne znam koliko će biti paketa, apsolutno ne znam ništa. Uglavnom sve je šminka. Ne znam koliko ćete vidjeti. Evo ovako. Ima tu ovdje dosta svega. Da sad sve ne vadim. Uglavnom ovako ću vam malo pokazati. Evo ovako. Dosta ima svega. Ima i lakova. Jer znam da ima dosta koji vole lakirati nokte. Uglavnom ima dosta. Sada vam sve ne pokazujem jedno po jedno. Trajao bi video dugo. Eto, malo sam vam pokazala. Bližimo se, malo me zapratu. I eto, idem ja da probam ovaj. Nismo ovo ni isprobali, eto, za kosu. Sad ne znam da li da isprobam to sa vam, ne znam koliko će video trajati. Da probamo maču. Jako je lijepa. Ova mača se osjeti jako na kokos. Ako volite kokos, obavezno ovo škicnite. I nije toliko slatka kao ona... Ja vićem originalna. Originalna mača uopće nije slatka, već onako samo je travuljikasta i ništa drugo. Ali ovo je kao eto kava. Ova mi se više sviđa nego ona. Moram polako s ovim. Em je hladno, još mlijeko, da bi morala trčati, znate gdje. E, šta, drage moje, to bilo to, ne želim više da vas smaram, da vas tušim, želim da vam poželim lijep tjedan, da mi uživate i družimo se dole u komentara i gledamo se u sljedećem videu. Do tada, pozdrav!